Banka 5 godina postojanja obeležava skupu u Beogradskoj areni. Kao što možete da vidite, mesta su ispunjena, funkcioneri naprednjaka žale se i da je veliki broj njihovih pristalica i simpatizera koji su došli iz čitave Srbije zapravo ostao napolju i da će čitav program pratiti sa video bima, jer je, kaže pre svega Aleksandar Vučić, arena bila mala da primi sve one koji su došli danas da im pruže podršku. Ono što se očekuje sa ovog današnjeg skupa, osim što su došli prijatelji i saradnici naprednjaka da podrže njihov rad, očekuje se da će Aleksandar Vučić izložiti plan i program za naredne godine, plan zadataka koji se tiču naprednjaka. Naprednjaci veruju da sa ovim skupom stavljaju tačku na jedan deo istorije svoje stranke. Dominantna su stranka u vladi, dominantna su stranka u Srbiji, sada spremaju program za dalje. Lista govornika biće dugačka, očekuje se da ovaj skup otvori Tomislav Nikolić, koji je do pre godinu i po dana vodio naprednjake, on krupi kada je izabran za predsednika Srbije, on se povukao, rekao je da želi da bude predsednik svih građana, ne da bude predsednik stranke, ali će se ipak danas ovde obratiti. Predlažem mi da pogledamo kako zapravo izgleda atmosfera ovde i kako je atmosfera ovde pre svega na Brini. Su glasili za mene i građanima Srbije koji su glasili za mog protiv kandidata, želao bih da vas svojim potezima uverim da Srbija zaista može da izgleda potpuno drugačije. Obećanje dato građanima, Tomislav Nikolić ispunio.